dođite po sladoled. Sladoled, sladoled, dođite po sladoled. O, vidim da neko dolazi. Ok, hajde da se pripremim. Wow, tamo ima prodavnica sladoleda. Idem da uzmem malo ukusnog sladoleda. Idemo. Ćao. O, ćao devojčice, koji sladoled bi želela iz prodavnice? O, ja volim svaki sladoled. Mogla bih sve jedan da probam, ali izabrat ću jedan. Ok, želela bih... želim jedan ovaj. Ok, to je 200 dinara. Ok, i želela bih jedan ovaj. Baš mi se sviđa, jedva čekam da probam. Ok, to je 500 dinara. Izvoli. Hvala. Evo ga, i u ovome imaš boju iznenađenja. Izvoli. Prijetan dan. Hvala. Ćao. O, ta devojčica je bila baš fina. Prodala sam prvi sladoled za 500 dinara. Ok, moram da potražim još mušterija. Sladoled, sladoled, dođite po sladoled. Sladoled, sladoled, dođite po sladoled. O, sladoled. Ja volim sladoled. Zdravo. Zdravo gospodine, šta biste želeli? Wow, imaš sve ove sladolede? Da, tako je. Znaš šta? Kupit ću sve sladolede jer svi ih vole, a imam žurku na bazenu. O moj Bože, to je tako cool. Da li ste sigurni? Da, želim sve. O, baš imam sreće, ovo je moj prvi put da prodajem sve. Ok, samo da ih spakujem. To je sve što imam u prodavnici. U redu, hvala ti puno. Koliko je? To košta 5.000. U redu. Izvoli 5.000. Hvala vam mnogo. Hvala ti puno. Dobrodošla si na našu zabavu. O moj Bože, jeste ozbiljni? Da. Hvala vam mnogo. Biću tamo jako brzo, samo da zatvorim prodavnicu. Ćao. O, tako sam uzbuđena. Ok, samo da zatvorim sve. Šta? Ona zatvara. Halo. Zdravo. Zdravo, žao mi je, ali zatvaramo. Šta? Čekaj, želim još sladoleda. Prodala sam sve za 5.000. Jako mi je žao. O ne, stvarno sam želela da jedem sladoled. Pošto sam ostala bez sladoleda, bit ću velikodušna i poklonit ću ti ova dva jastučića koje izgledaju kao sladoled. Jel to okej? Da li ti se sviđa? Da! Hvala! Izvoli prvi i evo ga drugi sladoled. Wow! Hvala! Ćao! Prijetan dan! Ok, sada zatvaram. Ok, stigla sam na žurku na bazenu. Imam mali poklon za njega, sladoled. Ok, idemo. U redu, sve je spremno. Hej, sladoled devojko, dođi ovamo. O, ćao, ćao. Spremna sam za žurku na bazenu. O, tamo je žurka na bazenu. I imaju mnogo sladoleda. Želim da uđem. Idemo. O, ćao sladoled damo. O, ćao, da li si ti došla na žurku na bazenu? Da. O, okej, hajde da uživamo u sladoledu. Nisam vas videla, drugari. Ćao narode, nadam se da ste uživali u epizodi. Ne zaboravite nam dati jedan veliki like i pretplatite se. Ćao. Hajde da uživamo u sladoledu. Okej.